Tropski talas, temperature iznad 40 stepeni kod nas, a sa druge strane obilne kiše i poplave u zapadnoj Evropi i sve to obeležiće, odnosno već je sad obeležilo ovo leto. Zbog čega se klima menja, šta je uzrok, koje su posledice, razgovaramo sa klimatologom Draganom Miloševićem. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, hvala na pozivu. Evo, profesore, sada da krenemo upravo od ovih poplava što smo spomenuli u samoj najavi. Dakle, tropske vrućine, imali smo priliku da uživamo, da tako kažem, na plus 40 stepeni. Sada odjednom vidimo zapadna Evropa, poplave, katastrofalne bujice koje su odneli mnogo života, sve materijalne štete, naravno, i to ću spomenuti. Švajcarska, Holandija, Nemačka. E sad, šta se to dešava sa klimom, zašto se ovo dešava, kako tako da nas iznenade sve ove nedaće? Pa, klima se uvek menjala i menja se i danas i mi smo svedoci. Naravno, sa ovom naprednom tehnologijom i internetom, te vesti se mnogo brže šire nego ranije i deluje nam možda i češće nego pre. Međutim, ono što jeste činjenica zaista da te nepogode postaju sve ekstremnije i sve frekventnije, sve učestalije. Spomenuli ste te kontrast, imamo ono, toplotni talas 40 stepeni, pa praktično u komšiluku imamo poplave kada je temperatura dosta niža. Jedan od razloga svakako jeste što je atmosfera dosta toplija. Govorimo o tom globalnom zagrevanju. Znači, u zadnjih 100 godina otprilike preko 1 stepen se zagrejala atmosfera na globalnom nivou. To je ogromna razlika jer atmosfera je, oko cele planete, to je jako velika količina vazduha koja treba da se zagreje. A kad imate veću količinu toplotne energije u atmosferi, samim tim više vode isparava, imaćete više vode u atmosferi, ne na Zemlji, i takođe ta atmosfera koja je toplija može mnogo više vode da prihvati. Onda kada imate veće isparavanje i veću količinu vode u atmosferi, imaćete naravno da učestalije poplave sa većom količinom vode na Zemlji kada se ta voda izluči iz oblaka. To, nažalost, to je sve uvezano. Temperatura i voda, kao što vidite, to je sve povezano i dolazi i do toplotnih talasa i do poplava. I čak i u tako naprednim državama, kao što smo videli, može i dalje da se desi ovako nešto. I pored svog razvoja nauke i tehnike, ipak atmosfera i taj čitav fizički sistem meteorologije je toliko kompleksan da nauka traži dodatno finansiranje da unapredimo i dalje ta istraživanja. Da, ali profesore, kako je moguće da evo čitavo ovo leto, jedno mesec dana, mi smo imali takvu sušu, temperature preko 40 stepeni, dok je recimo u Madridu ili u Španiji bilo nekih prijatnih 25, 6, 7. Kako je to moguće kada je generalno taj deo mnogo bliži severu Afrike sa kojeg nama obično stižu ti toplotni talas? Jeste, takve situacije su ređe. Naravno da više očekujemo temperature u mediteranskim zemljama nego kod nas. Međutim, atmosferu možete zamisliti kao neku veliku reku praktično. Ta strujanja vazduha i moguće je nekada praktično da ta strujanja vazduha iz Afrike sa tim toplim vazduhom budu učestalije prema našem regionu nego, na primjer, prema zapadu Evrope, jer tamo postoji jedan, na primjer, oblast višeg vazdušnog pritiska koja blokira transport toplog vazduha tamo. Tako da u tom slučaju to se desi, ali naravno ipak u proseku kada pogledamo te zemlje su dosta tople i one će češće imati toplotne talase nego mi. Da, evo sad smo spomenuli šta se sve dešava u Švajcarskoj, Nemačkoj, Holandiji i slično. E sad, i kod nas smo imali priliku, samo naravno u dosta manjoj meri, da vidimo evo ovih dana grad nepogode, olujni vetar, velike količine kiše, Sombor, Apatin su poprilično pogođeni, pa i u Novom Sadu, Teodora, i u Sremu, je li tako? Jeste, u Sremu je padao grad, da. E sad, kako smo mi područje, šta možemo da očekujemo? Pa, mi smo praktično, što se tiče klime, kažem, mi smo umereno kontinentalni klimat. Jesmo li i dalje umereno kontinentalni? To je onako, znači, kada gledamo dugoročan niz, 50-100 godina, i dalje jesmo. Međutim, ako se nastave ove tendencije koje su zadnje 2-3 dekade ovakve, pitanje je da li ćemo ostati umereni. Jer sve više i sve češće naš klimat podsjeća, evo, nekad podsjeća je na Španiju zbog tih ekstremnih temperatura, nekada podsjeća i na sever Evrope zbog gomile kiše, ili velikih i frekventnih kiša, pljuskova kao što je sad. Tako da vidjet ćemo da li ćemo praktično ostati umereni, jer sa ovim globalnim klimatskim promjenama, kao što vidimo, nema država koje nisu na neki način pogođene. Tako smo i mi. Znači, misli da smo izgubili ona 4 godišnja doba, one prelaze. I dalje mi njih imamo. Međutim, ti prelazi, kao što ste napomenuli, nisu toliko čisti. Nema one oštre linije kao nekada. Sad vidimo i sami imamo ili topli i sušniji period, pomalo nekad ispresecam s ovim pljuskovima, imamo onaj hladniji neki period. Ali i dalje, naravno, ove 4 sezone možemo da računamo na njih, ali ta granica nije tako. Ali dosta kraće traju, recimo jesen i proleće, ja to znam po obući, znaš, kad se kupe cipele za prelazni period, pa nikako ne stignemo da ih iskoristimo, da ih obujemo, već iz čizama praktično prelazimo
sandale. Ali dobro, šalu na stranu, evo da se mi dotaknemo i projekta u koji je uključen i Prirodno-matematički fakultet. Projekat se proučava hidrometeorološke ekstreme. E, sad, čime se vi tačno bavite? Da li ćete uspeti, da li možete da predupredite i da negde najavite kada će se evo, ove nemile slike dogoditi, kako bi se to barem ljudima omogućilo da se na neki način zaštite? Pa da, naš PMF je jedna od institucija u tom konzorcijumu, timu različitih univerziteta i privatnih kompanija i lokalnih samouprava, koja je dobila projekat pod nazivom Fairness. Projekat je inspirisan pre svega da pružimo te klimatološke, hidrološke i agrometeorološke podatke besplatno, da ti podaci mogu da se na jednoj platformi koju ćemo napraviti, preuzmu od strane kako meteorologa, hidrologa, običnih građana, lokalne samouprave, privatnih kompanija, jer primetili smo da gomila tih klimatoloških i meteoroloških podataka stoji na nekim privatnim računarima, neki projekat se završi pa to ostane na netu, ali ljudi ne znaju za tu bazu podataka. Znači, hoćemo sve to da uvežemo, jer ako na jednom mestu, kao na nekom velikom serveru imamo sve podatke i svako može da ih koristi, mi ćemo onda pokušati da ovakve slike sprečimo. Jer ako imate podatke, na njima analizirate tu neku istorijsku frekventnost poplava i bazirate prognozu budućnosti, bit će vam, nadamo se, bar mi, lakše da predupredite i na vreme javite lokalnom stanovništvu da izbegne ovakve slučaje. Da, spomenuli ste to umrežavanje, koliko je to značajno i ta saradnja. A koliko je značajna saradnja sa ostalim zemljama? Pa veoma, evo, taj naš konzorcijum za ovaj projekat, to je COST projekat Evropska unija je financirala, znači praktično preko 30 država učestvuju u tome, znači skoro sve evropske države smo pokrili, osim toga imamo partnere iz Amerike, iz Kanade, iz Australije, iz Hong Konga, imamo privatne kompanije također iz najrazvijenijih evropskih država. To umrežavanje znači mnogo jer svi smo mi ograničeni sa svojim znanjima. Svako u nekoj svojoj oblasti stručan, međutim u nekoj oblasti koja je slična nije toliko bogat znanjem i ako se svi umrežimo i stavimo praktično toliko mozgova na jedno mesto, bit će lakše samim tim i unaprijediti neku prognozu i otvoriti tu bazu podataka svima, jer saradnja praktično i treba da bude osnov nauke i posle prosperiteta celog društva. Da, kada je reč o nauci i o mladim potencijalima, naučnicima, mi itekako imamo čime da se pohvalimo, pa i naš Novi Sad. Profesore, vi ste dobili nagradu za najboljeg mladog naučnika PMF-a. Mi vam čestitamo. Zaista, to je veliko priznanje. Verujemo u vas. Da. Hvala vam pun. Da, jeste. Lepo je kada i matična institucija eto, prepozna taj neki rad i trud. Tako da to može biti samo vetar u leđe, jer zaista taj tim na PMF-u koji se bavi pre svega urbanom klimom i tim urbanim sredinama i velikim bazama podataka je tu, kako za naravno naš univerzitet, naše studente, ali svakako i za našu lokalnu samoupravu. I ovakve nagrade su samo eto, dodatni motiv da te tu satnicu koja se provodi uz računar i uz rad, da bi još povećamo. Hvala vam najlepše. Eto, mi vam želimo sreću u daljem radu i eto, nadamo se da će ovaj projekat biti uspešan i da ćete sve te podatke o kojima ste malo pre govorili uspeti da objedinite i da postignete mnogo veće rezultate. Hvala najlepše. Hvala puno.